Imam utisak da je ovaj mali tiganj od prošle godine. Kunem ti se, ovaj mali tiganj kao da je od prošle godine. Ne može bolje od ovog. A ne može, moram do mesta s nešto cip da imam, nemam, ne mogu s ovim duzem. I... I da operem ovaj džoker.